Gerontološki centar koji je u martu mesecu prošle godine dobio licencu za rad proširit će svoje kapacitete. Dogradnja zgrade počinje ovog leta, kaže direktor Dragan Miletić. Smešteni kapaciteti u gerontološkom centru trebaju da budu povećani za 1100 kvadrata i za novih 45 kreveta. Uskoro počinje pri gerontološkom centru da radi i klub za dementne osobe, jer je centar dobio projektna sredstva za finansiranje kluba, kaže direktor. U pitanju je prostor koji je napravljen pre 3 godine, koji do sad nije bio uspeo da bude aktiviran, jer zbog zabrane zapošljavanja nismo bili u mogućnosti da zaposlimo nove ljude. Sad smo na 4 meseca preko projekta radnog angažovanja i nacionalne službe za zapošljavanje dobili sredstva i u ovom periodu očekujem da krenemo sa dnevnim boravkom za dementne osobe. U gerontološkom centru trenutno su 263 korisnika, 20 građana starije životne dobije na listi čekanja. Prema rečima direktora za smeštaj u gerontološkom centru čeka se najviše 2 meseca.